Pozdrav svima ljudi, moje ime pa s vama je tu Indrox FX, da. Ide novi klip. Kao što ste vidjeli pod naslovom, zašto nisi ne izađe? Kao što ste vidjeli po naslovu, danas uredu sam da uvodim fizijem, odavno nije bilo. Danas radim reakciju na district na nas od Full Burazera. Ajmo na YouTube. Gledao sam sad neki live stream. Nisam ga gledao, samo sam vidio kad su mnogi izbacili klikove reakcija. Hajde. Joj, ne, daj se. Reakcija na district. Evo ovaj live. Ajmo, idemo, kucamo Full Burazeri. Evo ovako. Idemo. Petni trendovima. Jako dobro ljudi. Jako dobro. Petni trendovima. Malo što pa malo prije kod boli.
Надя. Она сама... Stani. Hvala vam, pogledajte sada koliko imam subscribera. Hvala vam, 140 ljudi, samo bi vam se htio zahvaliti. Pošto ja toliko nisam očekivao u zadnje vrijeme. Ja ljudi ne mogu da opišem koliko ste vi podrške dali. Eto. Ostavite subscribe da dođemo do 150 ovih subscribera. Što prije. I ja. Šta ti je, nije još i ćao. Ostavite subscribe, like na ovom klipu, šerujte ovaj klip. Eto. Ćao moja. Neće, čao moja. I to je to. Ne, nemoj da se Ajde, nemoj da se gasiš, Nemoj reći da sam gasio da je prazan. Dobro je. Nije! Ajde. Molim te, hajde, stvarno mi je ljudi žao zbog ovog. Eto. Ajde, a daj više. Nemoj me ljut mobitel, znaš kakav sam ja kad poludim. Evo ga. Bježi tamo. To je to do klipa, a mi se vidimo u sljedećem. A do tada, lijep pozdrav i čao.